Dobar dan, poštovani gledalci. Evo novog izdanja emisije Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Rat u Ukrajini, sad već ne znam koji je to dan, 560 i neki, ako se ne varam. I videli smo da ne deluje kao da će se skoro završiti. U međuvremenu desile su se i neke velike geopolitičke stvari koje se inače dešavaju, ali se sada gledaju sve u kontekstu tog rata koji se vodi na teritoriji Evrope, ali jasno je da ima široke i dalekosežne posledice. Pa tako smo imali taj summit BRICS-a u Južnoj Africi, imali smo sada i ovaj summit G20 i ono što je zanimljivo posle tako velikih međunarodnih događaja je šta je rečeno jednoj ili drugoj strani u ovom ratu. Ono što je posle samita G20 razočaralo, možda i iznerviralo Ukrajince, to je što nije bilo jasne osude Rusije, pa se mnogi pitaju da li to najmoćnije zemlje sveta okreću ćurak i pokušavaju da na neki način stvari gledaju iz nekog malo drugačijeg ugla u odnosu na onaj koji je među najmoćnijim i najbogatijim zemljama važeći, a to je da Rusija izvršila agresiju i da svim silama mora da se pomogne Ukrajini. Sad razmatrat ćemo to šta se dešava na ratnom i geopolitičkom polju. Gost u emisiji Odmotavanje danas je profesor, odnosno dr. Mihajlo Rabrenović, tako, stručnjak za strategijski menadžment, je li tako? Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Hvala na pozivu, Odmotavanje. Bolje vas našao. Da li ste vi primetili da ovih dana poslednjih, da se malo menja, da samo malo stvar konkretizujemo. Ukrajinska kontraofanziva traje već oko 3 meseca i do pre 2 nedelje stalno se pričalo da to ide sporo, traljavo, nikakvo, da nisu se mrdli. Poslednje 2-3 nedelje imamo te neke informacije da su na ovom ili onom mestu uspeli da probiju prvu liniju odbrane i da će možda doći u situaciju da ta kontraofanziva ima neki efekat, to je da bude ugrožen Krim ili makar snabdevanje Krima preko kopna da se približe Melitopolju i Azovskom. Da li je to deo marketinga ili se stvarno nešto promenilo i na tom polju što se tiče tih, kako se zove, Surovikinovih odbrambenih linija? Izgleda da su se Rusi dosta dobro utvrdili s obzirom da je ta linija odbrane najavljivana da će ona biti probijena mnogo ranije. Evo, celo proleće, celo leto prođe, jesen kuca na vrata i sada smo tu pred jednom vrstom pokušaja davanja odgovora na to pitanje. Naravno, drže se dobro i Ukrajinci i to se vidi po njihovim dejstvima koja čine. Lepeza informacija koja dobijamo sa fronta je šarolika od toga da su to zapravo uobičajene oscilacije manje ili više na jednu ili drugu stranu linije fronta, do toga da ipak Ukrajinci čine određene proboje koji mogu da budu značajni u vremenu koje dolazi. Meni se čini dakle da se tamo intenzivne borbe vode, da je jesen, a sa njom i da ta vrsta velikih kiša i blata koje dolazi, koje će otežati, možda će uneti u neku drugu vrstu ratovanja, ali u svakom slučaju nema još mnogo vremena za neke prevelike proboje, tako da, eto, blizak sam mišljenju i gospodina Orbana, predsednika Mađarske, koji je rekao da se vojnim dejstvima na konvencionalan način, ako se ne promeni odnos snaga, neće značajno u ovoj godini ništa desiti, jer će se ući u zimu i to otvara i pitanja, brojna pitanja, jedne vrste sloma međunarodnog poretka, da toliko se govori o ljudskim pravima u svetu, posebno u tim zapadnim silama, a evo jednostavno ne postoje efikasni mehanizmi da se nađu rešenja za sukobe koja bi bila prihvatljiva za sve učesnike. Tako da, evo, brojne ove i regionalne i međunarodne inicijative, one su često opterećene temom Ukrajine, ali evo, postoje i skupovi gde se pokušava, kao što je bio pre par dana ovaj skup G20, jer nisu tu došli ni predsednik Rusije, ni predsednik Kine, kako je obrazloženo, da se ne bi
direktno konfrontirali sa zapadnim predstavnicima, što je jedan elegantan način, a možda i jedna vrsta želje da pokažu, kako kažu Englezi, we don't play that game, ne želimo da igramo tu igru, tako da je poruka višestruka. U svakom slučaju nema rešenja ni na frontu, ni u međunarodnim okvirima, imamo slom međunarodnog prava i funkcionisanja tih institucija zasnovanih na pravu, tako da je situacija složena, a nevolja je u tome što su te tehnologije nabujale i što naravno preti ta vrsta nuklearnih udara manjeg ili većeg obima, ukoliko je Rusija kao jedna velika sila je i rekla da u slučaju neke vrste prodora na njenu teritoriju, ali za sada se to ne dešava. Dobro, dešavali su se prodori do duše dronovima i to zapravo svakog dana. Ajde što se to dešava ovamo blizu granice sa Ukrajinom, ali došli su Ukrajinci dronovima i do Moskve, uništili su i jedan veliki borbeni avion na nekom aerodromu 600 km, ali to uz pomoć tih dronova. Da li je sad, s druge strane, samo da primetim i da je Rusija pojačala svoju medijsku kampanju u vezi sa tim koliki su gubici Ukrajinaca. Oni sada svakoga dana govore da su uništili 180.000 tih različitih sredstava koje su Ukrajinci koristili i da su džabe izginuli toliko ljudi jer nisu se mrdnuli. Je li to znači da mi sad do daljnjeg imamo ovakav rat ili će nešto morati da se promeni? Ako govorimo eto o ovim strategijama koje ste vi deo njih vrlo lepo ilustrovali, sigurno je da medijski rat vrlo značajan i sigurno je dakle da to što Rusi rade, i oni su naučili lekciju da pored ratovanja na terenu i pored prisustva u međunarodnim organizacijama na ovaj način i pored stvaranja partnerstava sa Kinom i sa još nekim silama, da je jako važno biti na adekvatan način u medijima prisutan i sigurno je da je to poruka koja se pre svega šalje građanima Ukrajine, njihovim majkama i porodicama, da je to ratovanje besmisleno i da će sigurno izgubiti. I to postoji u teoriji igara. Ja kad sam bio na Londonskoj školi ekonomije i političkih nauka u predmetu analiza strategije, mi smo učili u teoriji igara kako da se pošalje poruka neprijatelju da nećete odustati. I to se zamišlja kao jedna vrsta staze na kojoj dva automobila velikom brzinom idu jedan prema drugome. U jednom momentu ovaj koji hoće da pokaže svoju odlučnost čupa volan i baca ga kroz prozor. To je ta ruska poruka da oni neće odustati i da su sva pritisci i, da kažemo, sve ovo što naoružava Zapad, da su besmisleni, da neće pobediti u toj društvenoj igri. Ovako da kažem, figurativno ilustrovano. Međutim, vidimo da i Zapad dosta naoružava i pomaže, ali isto tako čujemo i jednu vrstu kritika predsjednika Zelenskog, koja nije prvi put, da je on zabrinut u kojoj meri će Zapad nastaviti dalje da pomaže novcem i tako dalje, jer je to dosta skupo ratovanje. Znamo koliko ima tamo poteškoća, da jednostavno Ukrajina nema svoju finansijsku održivost. Bilo je primjera i korupcije, zbog toga je i smenjen ministar odbrane u vladi. To mi nije bilo jasno. On smenjen zbog korupcije ili zbog neuspeha da povrati ukrajinske teritorije, što je osnovni ratni cilj? Pa znate kako, neki ga hvale, neki ga kude, ali verovatno je, ja mislim da to nije ni loš potez. Povremeno treba promeniti igrače, promeniti karte. Verovatno je mešavina tih razloga, kako ste rekli. Nekad nije problem ni ta korupcija, ali ako se previše govori o tome, onda to odvraća poreske obveznike zapadnih zemalja. Ruši poverenje u... Mi dajemo, odričemo se naših ovde prihoda, da bi ruši se poverenje. Jednostavno, Zelenski je morao da uradi nešto, da pokaže da je to neki novi restart. I evo da se da šansa ovom novom ministru odbrane. Tako da, mnoga su tu pitanja otvorena. U svakom slučaju, evo, videli smo i ovu najnoviju izlavu Zelenskog, gde je rekao, kaže, svi mi želimo uspeh, srećan sam kad je u pitanju kontraofaziva, ali kaže, ovo nije film sa srećnim krajem, zato što je već mnogo Ukrajinaca izginulo i vrlo je teško i njemu na terenu da objasni čak i ovim ratnim uslovima tolike žrtve. Da, Rusi, i Putin je čak rekao da je očigledno da prema onome što tu upornost Zapada, koji nastavlja da pomaže Ukrajincima, da im šalje opremu i novac,
u Rusiji vide kao spremnost Amerike da ratuje u Ukrajini do poslednjeg Ukrajinca. To bukvalno kažu i Putin i Peskov. To nije prvi put da velike sile na raznim tačkama u svetu ratuju preko proksi država. Od Drugog svetskog rata pa na ovamo bilo je 30-ak većih ili manjih sukoba gde je bila sa jedne strane uključena bar jedna velika sila i taj sukob se odvijao. Međutim, ovo je sada zaista najkompleksniji sukob koji mi imamo, a nevolja je što se dešava upravo tu na tlu Evrope, blizu granica Evropske unije i to naravno šteti i Evropskoj uniji kao pre svega ekonomskoj integraciji. Ovo je jedna vrsta i da kažemo na neki način i poraz Evropske unije da nije mogla da se odupre uključivanja, da nisu mogli da primene neka diplomatska rešenja u celoj ovoj kompleksnosti. Tako da to govori o kontroverzama savremenog postojanja, toliko se jednostavno radi na ljudskim pravima, radi se toliko na donošenju nekakvih normi, ali Ujedinjene nacije sada, kao i pred Drugi svetski rat, društvo naroda, nemaju odgovore na ovako složene konflikte. Vidimo velika prostrojavanja, pregrupisavanja, ogromne su posledice ovog sukoba u Ukrajini. Dakle, to nije samo da li će Rusi zadržati ove 4 anektirane teritorije. Dakle, sukob u Ukrajini je mnogo ubrzao i intenzivirao velika pregrupisavanja, jednu novu preraspodelu sveta i svet u kome živimo neće biti isti, pri čemu naravno te promene ne idu preko noći i dalje imamo jednu ogromnu ulogu Sjemeričkih država i zemalja koje prate tu politiku na ovaj ili onaj način, ali isto tako na drugoj strani imamo i tekako uzdizanje pre svega ekonomska, onda i vojno-političko i geostrateško, jer interesantno je koliko su Kina i Rusija komplementarne. Rusija ima tu oružanu silu, a Kina ima ekonomsku moć i eto, Kina nije vojno možda uključena u ovaj sukob, kako se bar za sada vidi, nema dokaza, ali na ogromnim sredstvima pomaže, kupuje energiju i mnogo toga drugoga, da i Rusija bi verovatno imala veće poteškoće. Da ne bankrotira Rusija, ali tako? Samo još jedna stvar koja naravno da je privukla neverovatnu pažnju na zapadu, to je što je Kim Jong-un iz Severne Koreje seo u voz, otišao u Vladivostok ili neko drugo mesto tajno na teritoriji Rusije i Putin je tamo. Oni bi trebalo da se sastanu. Što je Rusiji sada neophodna pomoć Severne Koreje? Su to vojnici koji im trebaju, municija? Ljudi zamišljaju tu Severnu Koreju kao jedno logor gladnih ljudi koji samo imaju za paradu napravljene kulise. Šta može Rusija da dobija, a pritom da ne iznervira dodatno drugu stranu? Pa znate kako... Ili je baš želela da iznervira dodatno? Možda to nije ni važno koliko će se druga strana iznervirati, ali svakako zna se da Severna Koreja, koja eto možda bar deluje tako u međunarodnim odnosima, ja nisam bio tamo, ali deluje da se tu ne bave oni mnogo ljudskim pravima, da možda taj njihov ekonomski standard nije na zavidnom nivou, ali izgleda da oni dosta polažu na naoružanje, kako konvencionalno, tako i ovo atomsko i malo-malo pa vrše nekakve probe svog naoružanja. Neku raketu pošalju u more. I to je jedna strateška tačka na planeti koja je bliža nekim zapadnim drugim ciljevima. Tako da u ovakvoj vrsti sukoba čini mi se da svaka vrsta bilateralnog susreta sa nekim od jakih saveznika koji, znamo da Severna Koreja već dugo ima različito mišljenje odnosno na Sjedinjene Države, iako su se oni tu pokušavali da nađu zajednički jezik i bilo je nekih delegacija, posebno preko sestre Kim Jong-una i tako dalje. Ja se sjećam da je Dennis Rodman, košarkaš, najveći stepen saradnje Amerike i on je išao tamo. I on, eto, neke spone su tražene. I očigledno tu na nekim nižim nivoima diplomatskim postoji ta komunikacija. Oko delo je da su oni u strašnom sukobu, ali oni sigurno razmenjuju mišljenja, informacije i konsultuju se i tako dalje. I to je prirodno u međunarodnim odnosima, ali u svakom slučaju ovo je jedna snažna poruka da Rusija ima partnera i na nekim drugim tačkama planete, da to nije samo Kina, da to nisu samo neke zemlje iz Afrike. Tako da u svakom slučaju pokazuje jednu vrstu podeljenosti planete i sveta u kome živimo. I u ostalom, ako pogledamo, te sankcije su uvele protiv Rusije 30-ak zemalja od 170 i
usred zemalja. Mnoge zemlje nisu uvele te sankcije. To naravno ne znači da te sankcije ne štete Rusiji i da zbog toga Rusija upravo je istopirala ovaj sporazum o žitu kada mu je isteklo vreme, nije htjela da produži, uslovljavajući da i oni dobiju iz tog sporazuma ono što su se dogovorili, a to je bilo dakle, da proradi taj fiskalni platni sistem, da mogu da izvoze đubrivo, da i oni mogu da izvoze određene žitarice u oblasti neke tehničkog uvoza i tako dalje. Tako da Rusija trpi, ali ne u onoj meri da je odvrati od učešća u tom sukobu koji smo i mi osudili nekoliko puta glasajući Ujedinjenim nacijama. Tako da, eto, još uvek ova godina ne nazire se jedna vrsta raspleta i neće to tako lako ići, ali svi su izgledi da je jedna od prelomnih tačaka, pošto je pokušao i Papa da posreduje i afričke zemlje i Kina sa planom od 12 tačaka i mnogi drugi su tu pokušali. I Erdogan, pa da on nastavlja da pokušava, najavio je mogućnost da organizuje čak i susret Zelenskog i Putina. To je moguće da može da pomogne, ali čini mi se Erdogan je jedan sjajan pregovarač i jedna vrlo interesantna figura na političkoj sceni. Turska se zaista uzdigla, ona je sad nešto više od regionalne sile, a manje od svetske sile. Dakle, tu je negde, ali zaista ima jednu ogromnu snagu, posebno što je on potvrdio svoj mandat na izborima. Međutim, da to izgleda da to ipak nije dovoljno. Mi u strategijskom menadžmentu, posmatrajući takve situacije, on jeste dobar posrednik i to je nešto što je važno, ali mi nemamo stratešku situaciju. To znači da su udaljene dve strane koje još uvek svaka insistira na svojim pravilima. I evo, videli smo i Blinken što je pre dva dana rekao. Kaže, volili bismo da se desi mir i tako dalje i da dođe do toga, ali, kaže, poštujući teritorijalni suverenitet, integritet i celovitost Ukrajine, a to je teško zamisliti u ovoj situaciji kada je Rusija promenila svoj ustav nakon što je anektirala ta četiri područja, imali su glasanje pre neki dan, dakle, tako da je te pozicije su za sada dosta udaljene, tako da, a ne vidimo da je jedna od strana puno posustala ekonomski ili vojno ili strateški da gubi saveznike još uvijek ne u dovoljnoj meri. Tako da možda se može računati, eto, ako ne na Erdogana, što bi bilo lepo i pohvalno da se vratimo nekom miru koji je toliko je ušao u naše živote, ta priča u Ukrajini koja je zaista aktuelna. Možda ćemo vidjeti ukoliko na američkim izborima dođe do jedne vrste zaokreta, da od demokrata dođu republikanci, pa možda i Trump, onda bi u tom slučaju moglo da dođe do jedne vrste, kako je rekao Trump, ja ću to reći za 24 sata. Pa ne bude 24 sata, ali dovoljno je već da dođe neke vrste zavrnutog konflikta ili da dođe do neke vrste primjere, to bi već bilo nešto. Ali do tada imamo još puno, skoro godinu, imamo godinu dana do novembra idući. Da, ovo žito koje ste spomenuli, Rusi su najavili i to je sad deo i ove priče o BRICS-u možda, da će pokušati da dostave besplatno žito pojedinim afričkim zemljama kojima nedostaje sad, s obzirom da je teško da se plaćenim rutama šalje žito, ne znam koliko je to izvodio, ali i u ovoj priči o Severnoj Koreji spominje se da možda tamo fali hrana, da će Rusija davati hranu za neke ratne potrepštine, je li to moguće? Pa svaka vrsta kompenzacionih sporazuma tamo gde su obe strane zadovoljne je moguća. Sad vidjet ćemo kakve će biti rute za prolazak svega toga i kako će Zapad tretirati te ratna opskrbljivanja Rusije od strane Severne Koreje. Tu je moguće da dođe do eskalacije sukoba ukoliko Zapad proceni, ali u tom slučaju bi onda i Severna Koreja bila uvučena u sukoba. To bi onda zaista moglo da nas uvede u mnogo kompleksniji svet nego u kome sada živimo. A što se tiče žita, naravno da mnogima ono nedostaje. Rusija je to ponudila. Neki optužuju da ona ucenjuje sa žitom i da se mnogo više pričalo o tome, a da se nije dovoljno dalo ovim afričkim zemljama. I kada se i predsjednik Putin razgovarao sa predstavnicima afričkih zemalja, tada je rečeno dakle, da ta pomoć Rusije jeste dobro došla, ali da to ne bi trebalo da bude zamena za taj žitni sporazum. Međutim, u ovako složenim uslovima vidjeli smo da je taj sporazum, više su bili periodi kad on, nažalost, nije funkcionisao nego kad je funkcionisao. Isto tako, izgleda da nije išao baš na dobru stranu. Svi govore o tome, retoriku koriste da treba da ide ka gladnima, ali vrlo je često završavao u zapadnim zemljama. Videli smo i da ta ljubav ovih suseda
Ukrajine, kada oni čuju da treba da prođe tranzit, dakle, tog žita preko njihovih zemalja, oni su protiv toga, zato što to žito je... To ruši cijenu žita njihova. Upravo to, ono je ostajalo u tim zemljama i, da kažemo, dumping cenama, nelojalno konkurisalo proizvođačima i tih zemalja, tako da, eto, na tom planu Zapad i Ukrajina, i to je jedna od tačaka gde oni, evo, u ovom trenutku, a koji traje, nemaju tu vrstu sporazuma i partnerstva, iako se govori o tome da će se na svim planovima pomagati, ali eto, postoje izuzeci. Zapad, Ukrajina, G20. Da li je G20 organizacija koju ljudi očekuju da bi trebalo da ima više američki stav nego kineski i ruski? Zašto su oni u svom saopštenju posle samita napisali nešto čime Ukrajinci nisu zadovoljni? Oni su napravili su to saopštenje pa su ga slikali i žvrljali crvenom i pisali šta bi trebalo da piše, da to bude osuda na agresije na Ukrajinu, da piše osuda oduzimanja teritorije, narušavanja suvereniteta, i kažu toga ničeg nema i G20, gde jedno glavnu reč vodi između ostalog Amerikanci, nije to uradilo. Jesi je to neka promena ili je to samo... Nije mesto na kome bi se osudila pa, na taj eto, način agresija. Ako pogledamo eto, u odnosu na temu značajnu koju ste otvorili, ako pogledamo u odnosu na prethodnu godinu kada je bio skup G20, tada je osuđena agresija Rusije i mnogo direktnijim rečima je zauzet jedan oštriji stav. Međutim, ove godine očigledno je da i zapadne zemlje imaju jednu vrstu ekonomskog umora, osjećaju posledice, veliki broj zemalja ima neku vrstu štrajkova, pritisaka, demonstracija. S druge strane, teško je postići u tako heterogenoj zajednici apsolutno jedinstvo po svim tim pitanjima, tako da, evo, ova godina nam donosi umerenije tonove, dakle, tu je više jedan načelan apel u tom završnom saopštenju, ne pominje se ruska invazija direktno, tako da, eto, imamo jednu vrstu umerenijih stavova. To ne znači, naravno, da ove vodeće zemlje Zapada nemaju svoje oštre stavove, ali ne mogu očigledno da se usaglase po svim pitanjima. Meni se ne čini da je to sad neka vrsta pripreme za pregovore, jer kad dođe do pregovora, opet će taj Zapad verovatno gledati sebi da pripiše i onda će oni reći mi smo ostvarili, kakvo god bude uspeh, oni će morati da koriste tu retoriku, da su oni apsolutno uspeli onim ciljevima koje su naumili i tako dalje. Ali isto tako i znamo da američki visoki predstavnici u više navrata su rekli da ne treba Ukrajina uopšte da isključi mogućnost odricanja od nekih svojih teritorija da bi se došlo do mira. Tako da probni baloni su slati sa više strana i zaista nije lako rukovodstvu Ukrajine da ono je pritisnuto sa više strana. To je jedna dosta kompleksna situacija, ali je i taj veliki zaokret gde je predsjednik Zelenski došao na jednom talasu punog razumevanja ruske manjine na tim područjima i tako dalje, ali onda oni su se ovih nekoliko godina, bar tako se navodi, osjećali ugnjetanim, tako da imamo jednu situaciju koja je pre svega za ukrajinski narod izuzetno teška i za upravu Ukrajine, zato što je pitanje i da li Ukrajina može samostalno da donese odluku o primirju, oni će to morati da se konsultuju o svim tim važnim pitanjima sa Zapadom, a onda kad pogledamo i taj Zapad ima različite interese. Verovatno da se pitaju neke evropske zemlje, one bi sutra potpisale primire, zato što njihovi građani trpe zbog povećanih cena energenata, zbog nestašice đubriva, zbog prekida lanaca snabdevanja, čitav niz preduzeća je tu prekinuo tradicionalna partnerstva. Znamo da ekonomija ima svoje zakone, dakle da traži se najpovoljniji kupac sa najkvalitetnijom robom, sada jedan puta uvode se nekakve zabrane i restrikcije ko sa kim sme da sarađuje, ko gde sme da investira i ekonomija kao jedna nežna biljka, ona počinje da vene i zato imamo jednu Nemačku koja je bila lokomotiva evropskog razvoja. Ona je sada po tim indikatorima u recesiji. Naravno, njihov obim ekonomskog outputa i dalje je izuzetno značajan, ali ne prati taj konkurentski trend u odnosu na neke druge adrese, a osim toga znamo da kada postoji nestabilnost bilo koje vrste u nekom regionu, da investitori tri puta premere da li će oni da donose tu neku novu investiciju ili će otići na neku drugu adresu. Tako da, eto,
taj G20 lepo je što je proširen sa još jednom svojom članicom, asocijacijom ovih afričkih zemalja, ali očigledno je da taj skup nije mogao da zauzme neki stav. Možda je to i dobro, možda su potrebni malo mirniji tonovi. Dakle, da oni su tu zauzeli jedan načelan stav da svaka vrsta oružanog sukoba da nije dobro došla i naravno upozorili su da treba činiti svaki napor da ne dođe do nuklearnog sukoba. Ali nemamo tu jednu vrstu jasnog određenja u odnosu na Rusiju. Možda je to malo i dobro, neka treba popustiti tu retoriku u međunarodnom kontekstu da bi se intenzivirali pregovori, ali znamo da je bili u nekoliko navrata pregovori bili dogovoreni, onda dođe Boris Johnson i to sve promeni preko noći, zato što jednostavno postoje određene stvari koje se ne rešavaju očigledno u državnoj upravi Ukrajine, već na nekim drugim adresama koje imaju veliku moć. A ovo što ste rekli, asocijacija evropskih afričkih država, je li to sada pokušaj Zapada da ponovo otme Afriku iz zagrljaja, da tako kažem, Rusije i Kine? Jer smo prethodnih meseci svedoci, ili je to samo utisak, da je mnogo su veće simpatije na afričkom kontinentu za ono što rade Rusija i Kina, nego zemlje koje su njih držale u kolonijalnom svojstvu. Amerikanci nisu direktno, ali tu su Francuzi. Pa, upravo tako kako ste rekli, dakle, naravno da te zemlje itekako se sećaju svoje kolonijalne prošlosti, ugnjetavanja i velike eksploatacije koju su doživjeli u jednom kontinuitetu od raznih tih zapadnih zemalja. Pa i do dana današnjeg. Znamo da tamo imamo zemlje koje su veliki izvoznici sa rudnicima zlata, a da oni nemaju, na primjer, ni kilogram zlata u svojim deviznim rezervama, već to odnosi se u neke, da kažem, evropske zapadne zemlje. Zato se tu i vodila jedna velika borba između Francuske i ove grupe Wagner. Možda je to jedan od razloga za ovu saobraćajnu nezgodu. To je, naravno, teorije zavere postoje različite. Teško je tu naći krivca i pitanje da li će biti nađen. O padu Prigožinovog aviona. O padu Prigožina. Ali kada govorimo o toj afričkoj asocijaciji, oni s jedne strane razumeju da treba da se otrgnu iz te čeljusti, iz tog smrtnog zagrljaja Zapada i da se priklone, da pokušaju jedan svoj nezavisni put da grade, eto, uz podršku Rusije, da podsjetimo gledaoce da su se te mnoge afričke zemlje i oslobodile od kolonijalnog tog statusa upravo uz podršku ondašnjeg Sovjetskog savoza posle Drugog svjetskog rata. Međutim, i te afričke zemlje su svesne da neku vrstu saradnje treba da imaju sa Zapadom. Na kraju krajeva, pa i u grupi G20 nalazi se i Kina, nalazi se i Rusija. Dakle, to nije jedna baš proamerička asocijacija u potpunosti, tako da čuju se tu različiti tonovi i dobro je da za te zemlje da vode tu svoju, koliko se to može, nezavisnu politiku i da sarađuju ne svrstavajući se ni na jednu od tih strana, što naravno je izuzetno teško i to smo videli i na primjeru Turske koja vodi samostalnu politiku, da je teško, ali da je moguće i zato je Turska sada i cenjena, isto tako i Mađarska, znamo da je gledajući svoje interese u više navrata isposlovala izuzetke kada je reč o sankcijama, na primjer u oblasti energetike i zbog toga i naša zemlja trpi velike pritiske sa različitih strana, što gledamo svoje građane i svoje privredu, slepo se ne svrstavajući u neki od tih, da kažemo, čardaka. A da li G20, to jest Zapad preko G20, ipak pokušava da malo poremeti dosadašnje stanje stvari? Videli smo da, evo, Italija hoće da napusti inicijativu Pojas i put. Da ne bi to baš bio preveliki udarac, kažu da li dobro imamo sporazum o strateškom partnerstvu. I tako, sećamo se kad je počela korona, posle Wuhana, prvo je u Milanu bilo, jer velika je ta saradnja ekonomska Kine i Italije na ogromno, na jako visokom nivou bila, verovatno je i dalje. E sad, Italija to želi. S druge strane, mnogi procenjuju da Zapad pokušava sada da osnaži Indiju da bi ona kao prirodni suparnik Kine zapravo zauzela to mesto broj 2 u svetu posle Amerike. Da to ne bude Kina. Je li to nešto vidljivo da se tako dešava ili su to nečije samo želje da
da se igra monopola. Kratki su rokovi da se sagleda pozicija Indije, koja je zaista zauzela jedan mudar stav državotvoran u svim ovim dešavanjima. Potpuno je tačno ovo što ste naglasili, da između Indije i Kine takođe postoje različiti sporovi i prirodno je da dve velike sile imaju konkurentske odnose. Međutim, u ovom trenutku Indija koristi tu svoju poziciju za razliku od Kine, recimo, koja je pod sankcijama zbog tog rivaliteta sa američkim državama. Indija i tekako ima šta da ponudi svetu i sigurno je, dakle, da u ovoj fazi sukoba između SAD-a i Kine, jer to je u stvari glavni sukob na planeti, Indija dobija određenu šansu da razvija neku svoju vrstu tog pojasa i puta i tako dalje. Tako da ona postoji kao jedna alternativa, ali rano je još da se vidi kakvi će biti rezultati te inicijative, ali u svakom slučaju definitivno je da se američke države nastoje, a ponegde i uspevaju, da bar na trenutak zaustavi ili da ublaže te integrativne procese tog antizapadnog sveta. I očigledno je da je Indija i tekako vezana za sve američke države i da jednostavno Indija gleda svoje interese kao jedna ogromna zemlja sa jednim velikim značajnim i priraštajem i ekonomskim usporom. To je da se čoveku zavrti u glavi kad shvati da samo Indija i Kina imaju skoro 3 milijarde stanovnika. Teritorijalno su takođe razuđene i sada ljudi se pitaju može li, ja evo recimo ne znam, je li Indija sada što se tiče životnog standarda, siromaštva, je li ona mnogo iza Kine u odnosu na evropske zemlje? Sigurno Indija jeste. Indija napreduje krupnim koracima i ima će značajnu mesto i ulogu. Kineska privreda ima i određenih poteškoća. Tako da moguće je, dakle, da se to težište prebaci na Indiju, ali treba će malo vremena da se vidi u kojoj meri će ta partnerstva da funkcionišu i kako će Indija to sagledavati. Meni ovo ne deluje da je sad to neka vrsta strateškog zagrljaja i nekakvog nesalomivog prijateljstva između Indije i SAD-a, zato što Indija ima partnere u celom svetu, pa saradnju i sa Rusijom, ali i naravno sa Kinom, ali je očigledno da Indija ima mirnije i neutralnije tonove u odnosu na Kinu. Tako da treba će malo vremena u budućnosti da se posmatra u kom pravcu će to da ide i da se odvija sukob. Ja verujem da će tu biti još promene stavova određenih zemalja, jer ovo je jedna vrsta rivaliteta koji dugo traje i zapravo mi sada vidimo jednu vrstu intenziviranja preko sredstava javnog informisanja, a u stvari svi ovi ratovi, mnogi među njima su bili jedna vrsta borbe između Zapada i ostatka sveta za kontrolu teritorija i resursa, tako da eto... Rudnika. Sve i rudnika, tako da, dakle, zadnjih 50 ili 60 godina, 70. od kraja Drugog svjetskog rata pa na ovamo, ta borba teče. I povremeno dolazi do tog velikog reseta. Mi smo imali Prvi svjetski rat, pa Drugi svjetski rat. To su neka vrsta velikih reseta kada se dogovori neki aranžman i pobednici napišu istoriju, pa je tako za ovo naše područje bilo da su Churchill, Roosevelt i Stalin na jednoj salveti ispisali koja će zemlja u ovom regionu imati koliko uticaja strane istoka i zapada. Tako i sada mi smo u jednoj vrsti velike napetosti i pred raskrsnicom da li će se sukob intenzivirati ili će doći do jednog velikog prestrojavanja i pregrupisavanja i zapravo potrebno je da sednu lideri tih najvećih sila i da se dogovore o sferama uticaja, a to je očigledno vrlo teško zato što taj međunarodni kapital ne poznaje granice i on želi pristup resursima i s jedne strane i s druge strane pristup tržištima, a ima mogućnosti da finansira i da utiče na brojne vlade i na parlamente i na sve one na koje je to potrebno. Apsolutno, oni vladaju svetom i sada smo mi pred jednom vrstom velikog obračuna. Dobro bi bilo da dođe do nekog rešenja, ali mi nemamo zapravo taj međunarodnu instituciju. Ujedinjene nacije postoji jedna vrsta
iako uvažavamo i čitav niz, tamo imamo inicijativa o kojima se razgovara, ali nedovoljno, eto da kažemo jezikom diplomatskim, nedovoljno efikasan mehanizam ili ako ćemo da kažemo narodskim jezikom, jedna vrsta zida plača. Oni ne mogu sada da razreše te institucije. Zapravo mi i nemamo super državu koja će da pozove sve američke države, Kinu, Indiju, Rusiju i, da, i eto, možda i Severnu Koreju, možda i Francusku kao nuklearnu silu i da kaže evo, hajde da se dogovorimo u kakvom ćemo svetu da živimo. I to je ta protivorečnost i jednostavno i velike sile, one samo u određenoj meri mogu da utiču na procese i zapravo mi vidimo da svet u kome živimo i dalje je kroz istoriju civilizacije zapravo najviše svet konflikata, a ta kooperacija je u stvari jedan manjinski deo naših života. Da, videli smo, spomenuli ste da Indija pokušava da napravi svoj pojas i put, jel to ja sam negdje vidio da se pravi nekakvo infrastrukturno povezivanje Evrope i Indije, da će to ići neki niz pruga, puteva, mostova, svega što da se zapravo kolima, odnosno kamionima, može proći. I to ide preko Bliskog istoka. Koji opet ovih dana hoće da uđe u BRICS? Je li to opet kontraudar sa Zapada i iz Evropske unije? Očigledno je da su se njihovi putevi ukrstili i da će tu biti vrlo teško razabrati se to što neko radi i za čiju će korist biti, jer će te puteve koristiti svi jednim pravcem, pa će ići na neku drugu stranu. Imali smo niz razgovora predsjednika Bajdena i njegovih saveznika. Oni su sad eto, i objavili te planove, kako ste rekli, za izgradnju železnice, pomorskog koridora za povezivanje Indije s Bliskim istokom i Evropom. To je jedan ambiciozan projekat i predsjednik Bajden je rekao da je to važna stvar. Još nije jasno kako će to da se finansira, ali će taj plan, da kažemo, puteva obuhvatiti Indiju, Saudijsku Arabiju, Ujedinjene Emirate, Jordan, Izrael, Evropsku uniju i zaista to je jedna impresivna ideja koja je sada u fazi, da kažem, razvoja, obelodanjivanja, a kako će se realizovati, to ostaje da se vidi. Opet da se zavrti u glavi koliko je to mnogo kilometara. Da. Vidimo, naši košarkaši su iz tog kraja svijeta malo dalje, ali 14 sati su leteli da se vrate. Znači, to je toliko rastojanje, malo manje. 14 sati, to je neverovatan podatak. Taj projekat je deo inicijative, oni su to nazvali Partnerstvo za globalno ulaganje u infrastrukturu. Smatra se da je to jedan hrabar i transformativan projekat. To je jedna nova vizija koja, vidjet ćemo kako će da se, oni imaju ideju da se to kopira u manjim razmerama i u nekim drugim delovima sveta. Žele da iskoriste te zaista fizički putove koje će izgraditi zajedno sa digitalnom povezanošću, da podstaknu trgovinu među jednom broju zemalja, pa i energetsku razmenu, trgovinu vodonikom. Tako da tu ima jako mnogo lepih ideja i to jeste jedna ideološka alternativa kineskom programu Pojas i put. Međutim, nisu još nagovestili kako će to da se finansira, kad će da se izgradi i u kojoj meri će to moći da bude jedna delotvorna alternativa, jer kako ste i rekli, putevi se ukrštaju, tako da biće teško reći sad idite ovim putem malo, pa onda nemojte da skrenete levo ili desno. Jer levo je BRICS-a, desno je Evropska unija. Upravo to, kako ste rekli, ukršta se i sa zemljama BRICS-a, ali očigledno je da tu ima i marketinških pokušaja da se naznači. To je zapravo ta vizija kroz te puteve naznačuje jednu vrstu zbližavanja koje bi trebalo eto, da doprinese jednoj vrsti ukupne saradnje i partnerstva tih zemalja, a koliko će to stvarno da doprinese. Mi znamo da su brojni putevi bili putevi i spajanja i razdvajanja. Eto, na primjer, mi smo imali put bratstva i jedinstva od Slovenije do Makedonije, on je zaista jako lepo spaja, ali u jednom momentu tu da su prolazili i tenkovi, neka druga vozila i tenkovi, tako da teško će samo sa putevima to moći da se reši, ali ako to bude deo nekakve šire strategije i zaista zauzimanja stava, ali sad vidimo sa kojom argumentacijom, zato što sada mnoge zemlje itekako pažljivo razmatraju šta im nudi koja od velikih sila i na taj način se opredeljuju, a mnogi pokušavaju da ostanu koliko je to moguće neutralni. Da, kad već spominjao BRICS, šta BRICS želi? Je li to politička, nije, ne možemo reći unija, politička unija, ekonomska unija ili neka samo tako, sad zbunjuje to što i ove zemlje s Bliskog istoka koje imaju naftu, imaju mnogo, mnogo novca. Sad i one hoće budu
I sad mnogi si pitaju, je li to sad direktna podrška zapravo Rusiji u ovom sukobu protiv Amerike? Pa kad se tome doda dedolarizacija, šta? Pa šaljivo šta taj BRICS rečeno, želi, da? Šaljivo rečeno, BRICS deluje sada kao neki bauk koji kruži Evropom i SAD-om, a u stvari reč je o tome da je ovaj sukob u Ukrajini iskorišćen kao jedna vrsta argumenta. Pre svega, gradi se alternativa u pogledu monete koja će se koristiti, zato što smatraju ovaj deo sveta koji nije zapadni, da se mnogo manipulisalo dolarom, da je bio niz načina da se vrši pritisak. Kada se odredi tamo referentna stopa, to onda utiče na kamate. Pa onda to, opet, eto, videli smo pokušaj zamrzavanja određenih sredstava. Rusija je zemlja koja je dobra, koja nije dobra, onda oni to procenjuju. Dakle, bez nekakvih sudskih procesa, administrativnim merama, što nije dopustivo u savremenom svetu, bar na onom svetu koji se zalaže za neprikosnovenost privatne svojine, ne bi trebalo na taj način da funkcioniše i mnoge države žele da izgrade jednu vrstu alternative i isto tako u odnosu na Svetsku banku i Međunarodni monetarni fond, dakle žele da stvore jednu vrstu alternative davanja finansijske podrške koja nije uslovljena nekim političkim zahtevima za te zemlje. Tako da, eto, niz koristi je tu. Jeffrey Sachs je pre 20 godina pomenuo tih nekoliko zemalja koje su bile u povoju svog razvoja. Kina među njima najznačajnija. Manjkavost BRICS-a je što oni još uvek, iako imaju želju, oni nemaju te dovoljne jake trgovinske veze koje bi trebalo da ojačaju. To nije super država, to je jedna vrsta trgovinske, rekao bih, labave asocijacije, ali u ovom vremenu takve asocijacije, a znamo da nekad neformalne grupe imaju veće i bliže međusobne veze kad je teško, ne moraju da postoje nikakve ugovore među njima. Tako da zato se Zapad plaši, kako ste rekli, toga, zato što tu, eto, jednostavno svet želi da se drži one engleske poslovice, ne žele da drže sva jaja u istoj korpi, zato oni hoće da imaju alternativu, zato oni hoće da imaju taj BRICS, zato što osjećaju jednu vrstu zaštite sa ovim jakim zemljama. Videli smo da svet puno i ne interesuje kakva je unutrašnja politika Kine. Oni imaju jaku ekonomsku saradnju sa njima i sve ove zemlje koje su okupljene oko inicijative BRICS. Dakle, vrlo je teško razabrati se u svemu tome i sada ako se uvodi tu etika, pravda, pravičnost, moral, to je vrlo teško među onim odnosima. Ali očigledno je da mnoge zemlje nalaze svoje interese da budu povezani i sa BRICS-om, pa je čak i Francuska izrazila želju Macron da prisustvuje tamo. Ovaj put to nije dogovoreno, možda neki drugi put, jer otkud Macron tamo? Dakle, i on je svestan toga, dakle, da mora da se pruži ruka i to svetu, jedna evropska zemlja. Mi znamo da je Francuska zemlja koja ima teškoće, ali želi da pretenduje da preuzme taj primat u Evropskoj uniji od Nemačke, a zapravo ne, ali Francuska ima i svoje rivalitete sa SAD-om, a i naravno i stratešku saradnju. Tako da je svet u kome živimo pun protivurečnosti i ima ambivalentne odnose kada je reč o istovremenom saradnji i konflikt. I konflikt, da. E sad, sa tog najvišeg nivoa da dođemo do običnog čoveka. Spominjali smo ove konferencije G20, konferenciju BRICS-a, a što se tiče nas, da spomenemo samo i jednu konferenciju koja će se ovih dana 13. oktobra, da, znači nije ovih dana, za mesec. Ali sa najava, najava. Održati u Beogradu konferencija o zakonu o upravnom postupku u funkciji običnog čoveka. Zakon o upravnom postupku, to su zapravo postupci s kojima, u kojima ljudi učestvuju svakog dana kad god se pojave na nekom šalteru ili skoro bukvalno svakog dana. O čemu se radi? Čovek ne može ni da se rodi. Vi ste član organizacionog odbora te konferencije. Velika mi je čast i zadovoljstvo što evo nakon 7 godina od usvajanja novog zakona o upravnom postupku smo u prilici da u velikoj sali Privredne komore Srbije analiziramo sve njegove odredbe i posebno nam je zadovoljstvo i obavezuje nas što se skup održava uz podršku Narodne skupštine Republike Srbije. To znači da postoji politička volja i da je država
u punoj meri pružila ruku i građanima i privredi da se razgovara o upravnim postupcima, kako ste vi lepo rekli u najavi, dakle kada čovek stane na šalter, počinje život nekakvog predmeta tamo i dinamika koja se odvija, pravo na prigovor, pravo na žalbu, kada može da podnese tužbu upravnom sudu, ako je nezadovoljan odlukom. Dakle, da li će faliti jedan papir? Da li će faliti jedan i po papir ili jedan papir? To su, dakle, pitanja u prosudarnom smislu zakon o upravnom postupku uređuje. Ima tu i niz drugih zakona oko njega, ali jako je važno da se ubrzaju upravni postupci i da se donose na jedan efikasniji način, zato što od brzine tih postupaka između građanina i preduzeća s jedne strane i države s druge strane zavisi i brzina investicija. Mi još uvek, dakle, imamo jako dobar taj prijem investicija, jer je mnogo toga urađeno. Znamo koliko je premijerka uradila i lično i kao ministarka za državnu upravu na planu toga da se i cela vlada, naravno i predsednik Vučić, da se ubrzaju, da se uvede elektronska uprava. Dosta toga novog je pre 7 godina uvedeno, ali uobičajena praksa je u svetu da se posle nekoliko godina analiziraju efekti propisa i da se vidi da li je to možda potrebno malo obučiti upravne službenike koji primenjuju zakone, ili je možda potrebno doneti neki podzakonski akt, ili je možda potrebno i doneti izmene i dopune propisa. Pa evo, predsednik Narodne skupštine, dr. Vladimir Orlić, je rekao da je u prethodnoj sezoni Narodna skupština donela 120 zakona, dakle, koji idu u susret modernizaciji društva. I eto, ovo je naš skroman doprinos i veliko je zadovoljstvo što se skup organizuje uz podršku Nacionalne akademije za javnu upravu, što imamo jako dobru saradnju sa stalnom konferencijom gradova i opština. Njihovi eksperti će uzeti učešće, a s obzirom da je raniji zakon o upravnom postupku bio savezni od one Jugoslavije i niko tu nije žurio mnogo da ga menja, dakle, u međuvremenu su neki pred promenom kao Slovenci, pa Jugoslavija koja je činila 6 republika. Dakle, evo, na primjer, mi imamo komunikaciju sa slovenačkim ekspertima, oni će doći, oni sad žele da menjaju zakon u prvom postupku, a s druge strane, Hrvatska i Crna Gora su promenili. Sad želimo da uporedimo koji su modeli efikasniji. Tu smo imali mi i nekoliko različitih stranih fondacija koje su pokušavale da pomognu u modernizaciji upravnog zakonodavstva, tako da ovo je jedna sjajna prilika, dakle, da svi oni koji žele nešto više da znaju o ovoj temi mogu da izađu na sajt konsultantske kuće Eurosfera, eurosfera.org je sajt. Dakle, ovaj put konsultantska kuća Eurosfera bez ikakve naknade, dakle, pokriva troškove, dakle, ne plaća se nikakva kotizacija. Ovo je jedna vrsta poziva i molbe predsednicima opština da sa svojim saradnicima popune upitnik, 170 opština imamo u Srbiji, da popune upitnik koji se nalazi na sajtu, zato što tu mogu da iznesu svoja zapažanja, jer najviše ga primenjuju opštine, ali i republički organi, i agencije, i javna preduzeća, pa i građani, svi mogu da iznesu jednom lepom upitniku zapažanja i da prijave svoje učešće. Oni koji se bave naukom mogu da iznesu svoje naučne radove, a zbornik će biti štampan visoko kategorisan. Zadovoljstvo mi je što je glavni urednik zbornika profesor Predrag Dimitrijević, koji je član naučnog matičnog odbora za pravo, ekonomiju i politiku Ministarstva prosvete. I tako da ćemo imati jednu publikaciju jako vrednu, to naučnici znaju što znači M14, to je 5 bodova i vrlo je značajno za izbore. A s druge strane, imat ćemo panele, vezu između ljudi koji se na naučno-istraživački način bave upravnim postupkom i oni koji primenjuju u praksi. I najbolje oni koji primenjuju u praksi, oni će doći da kažu ovo je dobra odredba, ali treba nam dodatna obuka, tu je Nacionalna akademija za javnu upravu, ili treba da se precizira odredba, ili ova odredba se nije pokazala, hajde da vidimo da iskoristimo od nekoga drugoga. A šta praksa pokazuje? Vidimo da nekih izmjena, kad uporedimo našu administraciju, govorim sad o građanima, možda malo i o privrednicima, jel naša administracija značajno brža ili sporija nego u zemljama Evropske unije, u najrazvijenijim, ili kakva su iskustva Amerika, Kanada, je li to drugačije nego u Evropi, Indija ili Kiki? O tome se može, sigurno, to je jako zanimljivo pitanje. Znam da ljudi kod nas imaju utisak da administracija izgleda kao ima one neka dva gifa koji se vrte, ona gospođa koja
spava ovako, da. Da, a predmeti stoje na stolu i čekaju. Da. Različite su tu, da kažem, ideje, kada me to tako nešto pitate, različite ideje mi padaju na pamet, ali eto, da kažem, jedan deo odgovora može da bude kad sam bio u Sjedinjenim Državama na Univerzitetu Illinois u Chicagu ili na Londonskoj školi ekonomije i političkih nauka u Britaniji. To su, da kažem, dve ozbiljne kuće, ova Londonska škola odmah uz Harvard, dakle, u vrhu u svetu, i kad smo pričali o modernizaciji rada javne uprave, oni su rekli, kaže, mi smo, kaže, posle 20-30 godina modernizacije došli otprilike na pola puta. Svaki sistem može da bude efikasniji. O čemu je tu reč? Čovek je, prihvatajući da bude član jednog društva, on prihvata zakone te zemlje. Međutim, zakon to je jedna vrsta virtualne konstrukcije. Prirodno je pravo, eto, i među ljudima da se ne ubije, da se ne ukrade, da se ne čine nekakvi zločini, ali sve ovo ostalo što države donose kroz zakonodavni proces koji obično ide od izvršne vlasti i potekne, to su virtualne konstrukcije, i ovo je reč zapravo o zanatskim rešenjima, kako određena fina pravila zakona da li mogu da budu bolja ili su dovoljno dobra, i očigledno je, dakle, da je pravo jedna večito zeleno drvo života koje pušta mlado lišće i koje polako raste, ali je važno da smo mi ovde dobili punu podršku i da je država pružila ruku građanima i privredi da iznesu svoja zapažanja, da ono što je do zakona u upravnom postupku, da se analizira i po potrebi, to će sve biti u zborniku radova i diskusija izneseno, i ostaće kao jedno, dakle, 13. oktobar, Velika sala Privredne komore Srbije, kao jedno trajno dostignuće koje mogu onda da koriste organi koji analiziraju zakon, a to je Ministarstvo državne uprave, Sekretarijat za zakonodavstvo, zatim Sekretarijat za javne politike, resorni odbori Narodne skupštine i Narodna skupština u celini. I dakle, to je naš skroman doprinos jednoj velikoj ideji da Srbija, koja se menja i koja neće da stane, iako neki žele da zaustave Srbiju, videli smo prvo neće izbore, pa hoće izbore, ne znaju šta hoće, a zapravo predstavljaju, kako je predsednik Vučić rekao, jednu manjinu, i da je dobro da mi ovde nismo primenili pendrek prema njima, kao što je to bilo u Holandiji. Dakle, država pruža ruku građanima i privredi da iznesu svoja zapažanja, i sjajan anketni upitnik, i da zaista učinimo korake kada je reč o zakonu. Inače, tu ima veliki broj zakona i njega primenjuju i uprava carina i poreska uprava. Čovjek, eto, jednostavnim jezikom ne može da stane na šalter i ne može da ima komunikaciju, kako ste rekli vi na početku ovog segmenta, sa javnom upravom, ukoliko se ne primenjuje zakon u propusku. Svaka potvrda, svako uverenje, svaka građevinska dozvola, svaka poresko rešenje, građevinska, sve je jednostavno i regulisano. Ovo je kao BIOS pod Windowsom. Znači, ne može da se upali kompjuter bez BIOS-a, tako da ne može šalter da radi bez zakon u upravnom postupku. Da. I samo, dakle, 13. oktobra prijave na sajt eurosfera.org i konferencija analiza tog zakona. Veliko vam hvala što ste dali značaj ovoj temi, i eto, ovo je molba i poziv svima koji se interesuju da se prijave i da u što većim i kvalitetnijem broju obradimo tu temu i da učinimo dalje korak. A građanima će možda pomoći da imaju, kad već imaju posla na šalterima, da taj posao bude što efikasnije i u što kraće vremenu obavljen. A naše vreme za ovu emisiju isteklo. Hvala, divni ste, hvala što ste danas gostovali u Odmotavanju, i poštovani gledalci, hvala što ste nas gledali, i budite i dalje uz Televiziju Vesti. Prijetno.